Dobar dan, u današnjoj video lekciji radit ćemo grananje u programu kad imate 3 grane, a isti princip važi i kada je više grana. Može na dva načina. Jedan način je da koristite if, else if, else naredbu. Znači, počinjete sa if, između je else if, a poslednje je else. Ako je recimo 100 grana, onda bi bilo na ovaj način. Prvo bi bilo if, poslednje bi bilo else, a sve ostalo između else if. To je taj princip. Drugi način je da prvo bude if, a posle sve do kraja da bude else if. Dakle, zapravo da nemate else klauzulu. Evo kako to izgleda kad se zapiše. Ako je ovo B1 je neki uslov. Znači, videli ste da dve grane da s jednim uslovom možete dobiti dve grane. Jer, zbog čega? Zato što uslov vam daje ili true ili false, dakle tačno ili netačno, to su dve varijante, tako? Znači, s jednim uslovom možete dobiti samo dve varijante. Ako imate 3 grane, vi morate da imate najmanje 2 uslova. Znači, prvi se postavi u if. Ako je ovo tačno, izvršit će se naredba 1. Preskočit će se sve ostalo. Dakle, ako je ovo netačno, program nailazi na sledeći, a to je ovo else if i ovaj drugi uslov. On može biti takođe tačan ili netačan. Ako je tačan, izvršit će se naredba 2, preskočiti ove ostale. Ako je on netačan, onda se izvršava naredba 3. Zašto nije potreban uslov kod else? Pa to je ovaj zapravo uslov, samo kad je netačno. On se podrazumeva. Umesto ovoga, else može biti else if na kraju, ali else if zahteva da ima eksplicitno napisan uslov. Ajde sad to da pokažemo na konkretnom primjeru. Evo, pogledajte sledeći primjer, ovaj ćete imati za domaći. Tekst zadatka je sledeći. Uneti dva realna broja preko standardnog ulaza i uporediti njihove vrednosti. Šta znači uporediti vrednosti? Pa ako su to brojevi A i B, da kažete ko je veći. U stvari, da li A veći od B, jedna varijanta, da li A jednako B, a treća varijanta da je A manje od B. Sad kako se to radi? Evo ovde imamo urađen primer. Dakle, postupak je sledeći. Prvo rezervišete memoriju. Pošto su realni brojevi u pitanju, ovde stoji double. Zatim ide unošenje od strane korisnika oba broja. Znači, prvo poruka, unesi dva realna broja za poređenje. A zatim ide sam unos, znači pomoću scanf naredbe. Procenat LF, A i B sa operatorom AND koji vam daje adresu u memoriji. I sada ide grananje. Znači imate bitno je to da razjasnimo, da postoje 3 varijante. Sve 3 varijante su vam u stvari naredbe printf, samo je različita poruka. Znači, prva je poruka da je A veći od B, je li tako? Druga je da su jednaki, treća varijanta je da je B veći, je li tako? Ili A manje, sve jedno je, da li ću reći da je A manje ili ću reći da je B veći. Sad, kako to razgranati? Odnosno, kako se piše if, else? Pa evo vidite. Počnete sa if, postavite prvi uslov. Naprimer, sve jedno je da li ćete početi sa A veće od B ili sa A manje od B. Mislim, samo će onda poruke, morate da prilagodite odgovarajuće poruke. Dakle, ako sam krenuo sa A veće od B uslovom, ako je ovo tačno, pošto se ova naredba izvršava, onda mora poruka da glasi A je veći u tom slučaju. Sad, ako ovo nije tačno, program će naići na else if, gde sada postavljate drugi uslov. Ako smo isključili da je A veće od B, šta je preostalo u logici? Pa ili je A jednako B ili A manje od B, je li tako? Znači, to su sad dve preostale mogućnosti. Ja jednu od njih postavim kao uslov. Recimo da sam postavio da li je A jednako B. Odgovor na ovo je true ili false. Ako je true, program izvršava ovu naredbu pod else if.
a pod else se izvršava ona druga varijanta, znači da je netačan uslov. Tako. Eto, to bi bilo način kako se na pomoću tri grane, kako se prave tri grane. Pokazat ću vam i onu drugu varijantu da umesto else stavite else if. Evo vidite u čemu bi samo bila izmena. Mogo bi, znači, na ovaj način isto da se uradi zadatak. Znači, ovaj prvi deo je potpuno isti. Znači, if a veće od b, ako je tačno, izvršava se ova naredba. Else if, pitanje da li a jednako b, ako je ovo tačno, izvršava se ova naredba, gde piše poruka brojevi su jednaki. E sad, ako ni ovaj, ni prvi, ni drugi uslov nisu bili tačni, program će naići na treći. Odnosno, sada ovde nije više else nego else if. Ali to znači da morate eksplicitno, ja vidite da sam zaokružio, eksplicitno da napišete uslov, ne da se on podrazumeva, znači, nego da ga napišete. To je onaj treća mogućnost da je a manje od b. Pa ako je ovo tačno, program će izvršiti naredbu. Ako je netačan i ovaj, onda neće ništa od ova tri da se izvrši. Kad stavite else, ne može da se desi slučaj da se ništa ne izvrši. Kad stavite else if, ako niste u logici pokrili sve varijante, onda će ono što niste pokrili da se izvrši pod else. Odnosno, neće se izvršiti ono što niste pokrili. Naprimer, da sam stavio ovako, da je a veće, da poredim sa nulom, da li su brojevi veći od nule, pa onda da stavim, na primjer, da je a veće od nule, pa a jednako nuli, a ovde da stavim, recimo, da je a između minus 10 i nula. Da li sam ja onda pokrio sve u logici? Pa nisam. Šta ako su brojevi minus 20, minus 30? Znači, ja sa ovim uslovima onda nisam pokrio kompletno sve i onda se neće, ako je broj minus 20, neće se ništa izvršiti. Ako stavim else ovde, umesto da kažem eksplicitno da ja od minus 10 do 0, else pokriva sve u logici što je preostalo. To znači, ako nije veće od 0, ako nije jednako 0, to su onda brojevi koji su manji od 0. Znači, bilo koji broj manje od 0 bi bio pokriven. Eto, to bi bilo sve.